Još jedna afera koja je, sećate se, tresla Srbiju, okončana je pred Višim sudom u Beogradu. I niko nije kriv. Više javno tužilaštvo je u slučaju vakcine odustalo od dalje krivičnog gonjenja Svetlane Bukajlović, bivše direktorke Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i još tri osobe optuženih da su nelegalnom nabavkom vakcina protiv svinjskog gripa 2009. godine oštetili državni budžet za 1,25 miliona evra. Kako je pokrenuta istraga, da li je proces bio montiran i po čijim pritiskom, hoće li tužiti državu, samo su neka od pitanja za našu današnju gošću, Svetlanu Bukajlović, ona je bivša direktorka RFZO-a. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, imate naslovnu stranu, Dnevnik danas piše, vlada je tražila krivca za odluku o vakcinama, posle odluke tužilaštva da odustane od gonjenja u slučaju vakcina. Koja je bila vaša prva reakcija kada ste čuli odluku tužilaštva? Pa mi smo tu odluku očekivali već duže vremena. U ovom postupku je bilo nekoliko zamenika tužioca. Nakon što je postupak spušten sa specijalnog na viši sud i u principu svi tužioci su znali da zastupaju optužnicu koja nema osnova, tako su svi ponašali i bilo je samo pitanje vremena, jednostavno kada postupak počne on mora da ima neko trajanje, znači mi u samom postupku smo tu odluku očekivali, znači za nas to nije bilo neočekivano, mada jeste retkost da tužilaštvo samo odustane od optužnice koju je podiglo, ali iako je to drugo tužilaštvo i drugi tužilac. Ali, kažem, nevolja je što u ovom postupku od početka u samoj optužnici nije bilo dela i to je svaki iole školovan pravnik i svaki advokat koji je pročitao optužnicu na prvi pogled mogao da vidi. Jednostavno, kad je pročitate, vidite da u njoj nema dela, nemate zašto da teretite. Ali vi ste bili u pritvoru 8 meseci. Iako se to kaže pritvor, da pritvor nije isto što i zatvor, da je navodno pritvoru mnogo bolje nego što je u zatvoru, rešetke su rešetke i vi ste to preživjeli. I vama se oče pune suzama sada dok vam ja postavljam ovo pitanje. I sada kada posle svega toga mi verujemo državi koja je rekla to što je rekla, da nema osnova, da vi niste krivi i tako dalje, ali vi ste preživjeli, vama niko ne može da vrati, da vam plati tu traumu, da, ne znam, govori u javnosti o vama na mnogo lepši način od onoga kako se o vama pričalo u javnosti. Dakle, vi ste predstavljeni kao lopov, vi to znate. To je najstrašnije u ovoj celoj priči, što je urađena jedna jako prljava kampanja, jer evo vaš gost jutros je postavio pitanje zašto su nam predstavljali stvari na način da tu postoji nešto veliko što je potrebno tužiti, a toga nema. Prosto zato što se pravosuđe zloupotrebljavalo u dnevno-političke svrhe. Ko je to uradio u vašem slučaju? Ja ne mogu da kažem sada ko je konkretno uradio, nemam dokaze i to sad ne mogu da kažem, jel, da je to ličnost ta i ta ili ova, ali generalno je bilo jasno da se radi jedna prljava kampanja, da se u medijima radi osuda pre nego što je sud uopšte pokrenuo postupak i nakon što smo mi uhapšeni i nakon što smo bili u pritvoru, najveći državni činovnici i ministri na kraju krajeva su izlazili u javnost i iznosili laži. Znači, iznosili su ono što u predmetu nikada nije bilo. Ko šta priča? Pa evo, upravo u ovom studiju je sedeo gospodin Slobodan Homen i rekao je da se u postupku radi o proviziji od 1 milion i nešto eura, koju je neko uzeo. On je tada bio državni sekretar u Ministarstvu pravde. I rekao je da u postupku samo treba da se utvrdi ko je uzeo i da li je sa nekim delio. A u samoj optužnici nikada nije bilo pomena o tome, niti je bilo ko od nas ikada sumnjičen da je bilo šta uzeo. Znači, u celoj optužnici cela priča se svodi na postupak javne nabavke i na nepoznavanje zakona od strane tužilaštva, što je još strašnije, ili onoga koji je već pisao optužnicu, zato što je njima akcenat stavljen na to da su u postupku nabavke vakcina učestvovali zastupnik i distributer i oni su to smatrali nelegalnim. I iz tog razloga su distributersku maržu koju distributer uzeo i na koju ima pravo na osnovu podzakonskih akata, znači to je propisano kao pravo i čak je visina propisana zakonima,
Oni su to takođe smatrali nelegalnim i štetom za državu. I znači, to je cijela priča. To je potpuno jasno, ali zamislite sada da u vezi sa nekim slučajem, evo recimo slučaj Topčider, pričali, on je danas i na nekim naslovnim stranama ovde, da dođe neko iz Ministarstva pravde, visoki funkcionar, isto državni sekretar, i da neku činjenicu, nešto izgovori. Pa mi ćemo to shvatiti kao da je to i sama istina, zato što je on predstavnik vlasti sada i određenog ministarstva. Tako je bilo, verujem, i tada. U to vreme visoki funkcionari države dođe na televiziju, kaže nešto i mi svi mislimo da je to sama istina. Ali šta vam to govori? Znači, zašto su iznosili laži? Zašto nisu govorili? Znači, javnosti dan danas ne zna šta je u toj optužnici stvarno bilo. Zašto smo mi stvarno terećeni? Ne zna, na primer, čak je i bivši tužilac, specijalni tužilac Radisavljević, izlazi u javnosti i govori o tome da imamo nelegalne posrednike. A takvi posrednici postoje u bilo kakvoj nabavci lekova jer su propisani zakonom. Znači, oni po zakonu moraju da postoje. I onda vi imate jednog tužioca koji u javnosti istupa i pokazuje elementarno nepoznavanje propisa. Onog momenta kada je zakon prezentovan, nevolja je, naravno, sud mora da poznaje zakon. Mogu da kažem, radi se o specifičnom zakonu koji nikom nije široko poznat, ali onog momenta kada se zakon pročita, sve je bilo jasno. Znači da nema ni nelegalnih posrednika, ni nelegalne distributorske marže. Znači da je sve urađeno onako kako je zakon nalagao i onako kako je moralo da bude urađeno. I to je naša najveća tragedija, što smo imali jednu situaciju u kojoj potpuno, znači, nemate dela u optužnici, optuženi ste za nešto što ste radili i morali da radite po zakonu. A s druge strane, u javnosti imate insajdere. Znači, mi smo imali serijal insajdera koji je rađen u vreme dok smo mi bili u pritvoru. Insajdera niste kao televizijskih programa ili insajdera kao neki saradnik u javnosti? Emisija insajdera. Insajdera emisija, znači imali ste ceo serijal koji je rađen po scenariju krivične prijave, znači od A do Š. Protiv vas? Krivične prijave, da, kakva je napisana, sa svim greškama koje su u njoj napravljene, nepoznavanje propisa itd., koju niko, osim tužilaštva, nije smeo da ima. Znači, ajde, objasnite mi kako je to rađeno i zašto je to rađeno. Ja nisam, znači, zašto bi ja odgovorila? Znači, neko drugi treba da se bavi tom temom, jer to je tema za neke druge instance. Ja sam samo žrtva toga. I nemam odgovor. To ljudi, upravo ljudi kojima politika nije struka, za koje mi mislimo da se ne razumeju u politiku, veoma dobro znaju, veoma umeju dobro da čitaju i između redova, kažu to isto za vas, a to je da ste vi žrtva. Da li je istina da je u to vreme, u stvari, cilj bilo, ajde, podsjetite nas tada, dakle, političke odnose, izbore, da li je tada pravi cilj bio, u stvari, resorni ministar, večiti ministar, kako su ga nazivali iz G17 plus Tomica Milosavljević, ministar zdravlja, pa je preko vas njemu neko, odnosno Mlađanu Dinkiću, poslao poruku: ovako možete i vi da završite u zatvoru ako ne budete dobri, ako nas ne podržite na izborima, je li to to? A u prilog tome ide činjenica da ste vi pušteni iz pritvora kada? Odmah pošto je formirana vlast, je li tako? Tako, da. Istog dana, malte ne. Ja zaista sad to ne mogu da kažem i opet kažem, nikada se nisam bavila politikom, verovatno sam zato ovako i završila, ali ono što je činjenica jeste i ono što želim da kažem, da nažalost u sistemu u kome nema odgovornosti za ono što je učinjeno, u kome niko, znači, može vam neko uništiti život, znači onemogućiti vas 5 godina da normalno funkcionišete, naneti bol vama, vašoj porodici, nepovratno, i da niko za to ne odgovara. E, sve dok nema te odgovornosti, pa čak ni za materijalnu štetu koja iz toga proizilazi, zloupotreba pravosuđa u dnevno-političke svrhe će biti moguća. Isto tako moguće je da ono što se desilo meni, da se desi apsolutno bilo kome. I to je ono najstrašnije, jer recimo meni je advokat rekao i pre nego što se desilo pokretanje postupka, pošto je već medijska kampanja išla i bilo izvesno da ide u nekom pravcu, znači ja sam mu odnela svu dokumentaciju koja je postojala, on je pogledao i rekao: ovde stvarno ne vidim da postoji bilo kakav razlog za pokretanje postupka, ali ako oni odluče, sve je moguće. Ko su ti oni? Ko je to?
štampa vlast. Znači, i to je ono što je rekao poznati advokat iz svog iskustva. Takođe mi je kasnije rekao da, kad sam se ja u toku postupka pozivala na propise, na prekršene rokove, razne druge stvari, postupanje nenadležnog suda, jer specijalni sud nikada nije bio nadležan za ovaj postupak, ali je slučaj očigledno namerno stavljen na specijalni sud da bi priča delovala još ubedljivije da se tu radi o nekakvom velikom kriminalu. Jeste, ali imali ste nenadležan specijalni sud. Imali ste istražnog sudiju koji nije hteo da se oglasi nenadležnim, iako je to morao da učini. I imali ste, znači, posle 9 meseci sud koji kaže nismo nadležni. Ispušta to na viši sud. Znači, a vi kada kažete advokatu, pa čekajte, ovdje postoje neki zakonski propis, i on kaže, ma pusti zakon, pošto nema odgovornosti za njegovo kršenje, tu sa tim ne možeš da se izboriš, nego moraš da prihvatiš to tako kako jeste. Isto tako advokat mi je rekao, nemoj mnogo da očekuješ od istrage. Sve što se kaže u istrazi neće imati nikakvog uticaja. Vidjet ćeš, oni će napisati optužnicu onako kako je bilo i u rješenju o pokretanju istrage. Kao da ništa u toku istrage nije rečeno ni dokazano. I tako je bilo. Znači, ali to su stvari koje se dešavaju i o kojima se ne govori, o kojima se ne zna. I sve dok je tako, jednostavno, ono što sam rekla, ovo što se desilo meni može se desiti. U tom pravnom procesu, da li ste osjetili moment kad je došlo do nekog preokreta, kada ste shvatili da oni koji su podržavali tu takvu optužnicu, kako ste je opisali protiv vas, kada su oni shvatili da zaista više ne može tako dalje? Koji je to bio moment? Koji je to bio dokaz? Koja je to bila izjava, iskaz? Šta? Pa već kada je počeo postupak pred višim sudom, pravi postupak pred sudom, već posle davanja moje izjave, ja sam 4 sata govorila pred sudom jer sam želela prosto svaki detalj da obrazložim. Već posle toga je bilo izvesno, znači svima jasno, videlo se da je jasno sudiji, videlo se da je jasno tužiocu, pa čak i prisutni novinari koji su tada došli, više se nijednom nisu pojavili na ročištu, tako da za njih je ta stvar bila završena. Šta se pisalo tada u štampi ovo? Kako ste to podnosili okruženi, opasani rešetkama sa obe strane, u 4 zida, sami, ostavljeni, uplašeni, pretpostavljeni, što je potpuno normalno. Znali ste šta se sve dešava, kako reaguje vaša porodica? Pa to je najgora vrsta nemoći, znate, jer nemoći ste, vi ne možete da kažete ništa, vašim advokatima je zabranjeno da bilo šta kažete u javnosti, a za to vreme radi se prljava kampanja i o vama se pričaju najgore laži. I, nažalost, i dan danas bit će ljudi koji će ostati ubeđeni da je tu ipak nečeg bilo, ali da, ne znam, pravi ljudi nisu odgovarali i tako dalje. Ja vam odgovorno tvrdim da u celom postupku nabavke vakcina i u samoj odluci vlade nije bilo ničeg nezakonitog. U tom momentu vlada je donela odluku da je toliko vakcina bilo potrebno. Niko nije mogao da zna da li je bilo pandemije ili ne. A onda kada se pokazalo da pandemije nema, i kada je javnost na to reagovala, jel? Zašto je nabavljeno ako nije trebalo, onda je trebalo naći krivca za takvu odluku koja se naknadno pokazala pogrešna. Ali nema tu ničeg što bi samo po sebi značilo krivično delo i cela ta priča je dalje iskonstruisana, ali će nažalost ostati taj gorak ukus u javnosti zbog te prljave medijske kampanje koje je napravljena način kako je napravljena. Šta je sa ostalima? Smiljka Milausnić, ona je bivša direktorka Jugohemije, Vladimir Gravar, to je prezime, je li tako? Gravar, da. Kadašnji direktor Jugohemije Farmacije, Ljubomir Pavićević, direktor Detapa, i one su bili sa vama otuženi za zloupotrebu službenog položaja u aferi vakcine. Isto ovo se odnosi i na njih, je li tako? Dakle, da je potpuno... Jes, naravno. Pa, kao što sam rekla, oni, kao ni za mene, ni za njih, nije bilo ni osnova za pokretanje samog postupka. I tu, na kraju krajeva, nije krivni tužilac. Tužilac može da napiše u krivičnoj prijavi bilo šta, ali je istražni sudija taj koji mora da napravi procenu i koji mora da odluči ima li mesta pokretanju istrage ili ne. U nekom sistemu gde su sudije nezavisne, istražni sudija bi te kako procenjivao, znači da li će pokrenuti postupak ili ne. Nažalost, u našem sistemu, bar u ovom slučaju, istražni sudija je bio samo produžena ruka tužioca koji je bez obzira na činjenice nastavio. I vi i ovi ljudi, verujem da ste u kontaktu i da su vaši pravni savjetnici u kontaktu, hoćete tužiti državu
I šta ako dobijete taj novac, hoće vas to zadovoljiti? Ja bih vama postavila prvo to, nema razloga tužiti državu i ne tuži se država u svakom slučaju. Ali da li biste vi tužili u mom slučaju? Šta biste vi u mom slučaju uradili? Evo ja vas pitam, recite. Da. Ali, s druge strane, ono što je nama učinjeno, znači ne radi se tu samo 8 meseci provedenih u zatvoru koji jesu strašni, jer zamislite samo da vas u vašu spavaću sobu zatvore 8 meseci, koje je vaše okruženje, gde vam je prijatno i tako dalje, pa bi vam bilo teško. A onda tek zamislite kako je biti 8 meseci u jednoj prostoriji u kojoj nema dnevne svetlosti, gde ne možete da viđate svoju porodicu, ne možete čak ni da je čujete. Znači, potpuno ste odvojeni u sveta, u nekom paralelnom svetu, vi ne postojite svo to vreme. Znači, decu možete da viđate samo kroz staklo, kao da ste najgori kriminalac. Znači, čak i kada idete na VMA, oni vam zbog bolesti, jer vam nije dobro, oni vas vode sa lisicama. Kao, znači, potpuno vas stave, iako ste pritvoreni, iako ste vi po zakonu nevini, sve dok se suprotno ne dokaže, vas tretiraju kao najgore kriminalce. I to je nešto što vam nikakva naknada štete ne može nadoknaditi. To je vreme koje se ne može vratiti. I ne samo taj pritvor, nego i svih ovih 5 godina. Mi smo svih ovih 5 godina, svi mi u pritvoru. Jer mi ne možemo normalno da funkcionišemo bez obzira što znamo da nismo krivi. Gde god se pojavimo, mi imamo optužnicu. Vi imate prijatelje i ljude i dobar deo ljudi zna i verovao je da mi nismo krivi. Ali bez obzira na to, gde god se javno pojavite, vi imate optužnicu. Mislite da ste postali asocijacija, da ste postali sinonim za to što je nešto nelegalno urađeno u vezi sa vakcinama? Ili ste, zašto ste zaboravili da ste vi napravili kuću ovde i kompletno je opremili uz našu medijsku pomoć, evo ja ću da vas podsjetim na to, za svu decu obolelu od raka koja nisu iz Beograda, koja dolaze ovde na lečenje, da mogu da borave tu sa svojim roditeljima. Zašto ste zaboravili da ste to uradili? Da li mislite da svi ti ljudi koji su dobili tu vašu pomoć, vi ste njima asocijacija na to dobro delo? Ne, ja znam da jesam, ali to je, kako da kažem, jedno je ono što je napravljeno u medijima, jedno je moja privatna stvar. Ja sam u kontaktu i sa tom decom i sa predsednicom udruženja i naravno da imam i njihovu zahvalnost i naravno da mi je drago kad odem tamo i vidim da se deca... I to je neka moja zaostavština. To je za mene. Naravno da ono što mi puno znači jeste da ja znam i da imam i poštovanje mnogih lekara, mnogih uvaženih stručnjaka za ono što sam radila dok sam bila direktor fonda. I meni kao meni je to dovoljno. S druge strane, što se tiče neke javnosti, ja sam naučila jednu važnu lekciju u cijeloj ovoj situaciji. Da nije važno ko je u pravu, nego ko je jači. I odustala sam od toga da menjam svet. Evo, to je posljedica toga. I jednostavno, nakon svega, moja jedina želja da što pre koliko je moguće se otklonim od svega i živim svoj život koji je sada potpuno drugačiji. Ja se nikada sigurno više neću baviti nikakvim javnim poslom, bez obzira koliko sam u tome uspešna bila. Trenutno se bavim poljoprivredom i to je nešto što meni u životu donosi mnogo više nego sve ono pre toga. Puno hvala što ste bili gostom. Hvala i vam. Vesti za 9.